ljudi, prije početka ovog videa moram vam reći da ovaj video ne bi bio moguć bez našeg sponzora. Sponzor je csgocases.com. Ako ne znate koja je to stranica, to je stranica za otvaranje CS skinova za vaš CS account koji možete poslije prenesti sa sajta na vaš Steam inventory. Pa da ne duljim previše, iskoristite moj ref kod KeepOnCS i dobite 70 centi besplatno na stranici i otvorite neke mini caseove. I kao što sam rekao, da ne duljim previše, like, sub i idemo u video. Ćao! Ok, za početak ćemo krenuti sa nekim jeftinijim caseovima pa ćemo ići na skuplje i za kraj ćemo otvoriti baš neki ludi case, ono $200 cca ćemo baciti na zadnji case. Pa da ne duljim previše, krenut ćemo evo od ovog case-a baš da imamo, otvarat ćemo srednje, tako to ćemo, da se čuje malo zvuk, ovaj zvuk mali malo. Šta smo dobili? AVP, ne seri. Koliko košta ovo? 1.51. Evo ljudi, mi već u profitu. Znači, evo. Ja ljudi već u profitu 30 centi, ja sam bog. Idemo otvoriti ovih od 6.99. 3 case-a ćemo otvoriti za $20, znači da vidimo, ćemo dobiti šta pametno, valjda će nam se vratiti novac, da vidimo. Ne seri. A šta je ovo, koju pičku materinu, ja ovo ništa ne znam. 2 auga po 4, ja. U minusu već $7, nema veze. Ništa ljudi, idemo ovako na unique case-ove i ovo. Čuo sam da ovaj sunny case baš dobar, da njega treba najviše otvarat. Otvorit ćemo 5 sunny case-ova da vidimo šta ćemo dobiti. Znači, ajmo da vidimo taj profit, daj profit, buraz, money, ajde. A ovo je neki kurac buraz, ovo ne dođe ni $1, 100%. Sad se kladimo kako se sreće. $1.96. Otvarat ćemo po 5, znači sad par ovih sunny case-ova i onda prelazimo na još skuplje. Da vidimo šta ćemo ovdje dobiti. Desert Eagle Directive neki. Dobar valjda. Jel dobro ovo? 3.90. Ha dobro, ajde. Platim 5.95, ali nema veze ljudi. Da vidimo. Bolje i ovo buraz nego kocka, Clash i to Gundam, vamo tamo. Pa da vidimo šta je ovo. Ovo je sranje ljudi, ovo nisam ništa dobio. Ok, ajmo mi preći bolje neki bolji case ovdje da već se ne jebem previše. Znači sad smo otvarali ovaj od 1.19. Sad ćemo preći na malo skuplje. Otvorit ćemo ove za $5 2. Da vidimo šta ima tu pametnog. Jel ima šta dobro? Ne seri knife! A jebi ga. Nema veze, blizu sam bio, ali baš blizu što naješ. Za $7. Ovaj se isplati. Otvaramo 5 za 12, sad 100%. Znači ovo mora biti profit, siguran. Ljudi, kako ovako blizu ovog knife staje, evo. $3, nema veze, sad nisam u profit. Idemo još 5, ovaj mi je neki dobar case, 100%, ovaj roka gadno. Da vidimo. Bright Water, zapamtio sam ga, eto sad da znam. Taman, znači evo ljudi testiramo koji je najbolji. Šta je ovo, 5 istini. Znači da vidimo šta ima od ovog Diamond case, ajde imao ću dobiti neko zlato, nešto. Da vidimo, ima od ovog šta. Neon Rider, ne seri. Ovo je lijep skin, iskreno sviđa mi se. Ja gledam po ljepoti, meni se sviđa to ovako. 5.79, ajde, otvaramo taj znači. I ljudi, ako niste dok se otvara ovaj case, moj ref kod KeepOnCS iskoristite sad svi, znači na stranici dobijete 70 centi free. Ne seri AVP. Ne seri. Fortnite smeće, prelazim CS 100% nakon ovog videa. Lagano, imamo znači $900 danas da potrošimo. Bilo bi lijepo da dobijem AK, ali neću dobiti zato jer sam smrdljiv ko debeli buđavi. Naravno ljudi, ako želite depozitati te skinove koje dobijate iz case-ova, sve što morate depozitati samo $1, znači na stranicu sa vaše kartice ili Paypala, što čega god. Znači da vidimo i naravno koristite moj ref kod. Nemojte da mi jebete mnogo. Otvorit ćemo, znači ovaj fade što sam rekao ću otvoriti, čini mi se lijepe case, lijepe, ima boju, ja kažem ja! Da vidimo, ne seri, daj nož! Otvaram još ovih 100% otvaram još ovih. Vidi ovo smeće govnarsko glupavo, 0.14 dođe. A nije, još gore, mršu pičku mati. Otvaram sad iz 4, vjerujem. Ode 4, vidimo, jel ima leba od ovog. Bi mogo na vaja knife, iskreno.
Evo mi ne bi mogao, ne. Ništa, ne ide me ovaj fade. Sad ćemo ljudi preći, znači, na malo skuplji. Daćemo $40 jedan. Znači, ono sam dao $50 5, a sada je $50 jedan. Što da vidimo šta ću dobiti. Volio bi narukvice dobiti. Narukvice, to je narukvica, inače nije, ne. To je inače narukvica. Oprosti ljudi, ja sam imbecil malo ovaj CS, ne igram toliko. Ajmo. Nožić, ostani noži! Evo. Ništa ljudi, ovo je minus totalni. Sad otvaramo $90 Superman. Znači Superman, to može. Ajde. Ajde Miki. AK. A ne. Pusom. Ne seri. $150. Ne seri. Otvaram još jedan Superman ide. $60 plus u ovom kejsu. $60 plus. To je ovaj tu ljudi. Taj je 35, nema veze. Ne seri. $50 sam u plusu. A sad sam se vratio na nulu. Aj pičku mati. To! Da vidimo šta ima tu, šta valja ono. Ajmo Spidera otvoriti. To je neki dobar. Osjećam, znači, osjeća gloves. Gloves osjećam. Vjeruj mi, ja kažem, ja! USP barem, aj USP. $100 dođe USP. Ova stranica gazi ljudi, ova stranica je brutalna. Svi u ref kod Kipan CS ako hoćete dobiti ko ja $100 u plusu. Možda još dobijem pa se vratim na 888 koliko sam počeo. Ne seri. To bože kalaš, to mi je trebalo. Kalaš mi je trebalo najviše. Znači ostalo nam je $462, a u kesu ima buraz. Šta sam dobio ja ne vjerujem. Rukavice, ja bi rukavice buraz. Opet 150. Ili 150? Ovo je drugi neki. Da ide me onaj Spider sam sad prije malo dobio USP bijeli. Sjedim i ne vjerujem. Da sam dobio ovaj heal, ovaj kurac buraz, ja bi bio milioner. Vjerujte mi. Evo ga tu dole, znači tu je među. Ljudi, ovo mi je prvi nož u CS-u. Ovo mi je prvi nož u CS-u. Ako želite i vi dobiti ovaj nož, Kipan CS. To bože, ref kod. Dijeli. Ne seri. Evo ovaj kurac je $13. Još jedan Superman, znači znam imam taj osjećaj da treba da ga otvorim. Nema veze. Stani. Znači znam imam taj osjećaj da treba da... Ljudi, navaja knife. To bože komarac. Christmas case imao, jel ima šta pametno. I... dobio sam štap u bulju 3 metra dugačak, tako da... Imamo još 277 gloves, molim te gloves. Nema veze ljudi. Ljudi, pošto ja više ni ne znam koje ove case-ove da otvaram, sve mi neka sranja i čak dobro ima ovaj 84, ali ako sad otvorim taj od 84 ostajem bez knives kutije, tako da zvao sam brata da mi zabere koju kutiju da otvorim. Dođi. Aj brate, evo ti, znači ti biraj kutiju koju želiš da otvorim. Imaš gore dole da vrtiš, samo tu nemoj, samo Superman nemoj jer nećemo imati dovoljno za knife kutiju. I se može to otvarati, siva je pa ne znam. Ajde 5 stavi. 78. Ajde dobro. Na 202. Ajde da imamo, jel mi brat ima sreće. Nož. Jebik. Ovo je mislim dobro. $193. Ljudi, ja se vratio na $300, šta je ovo? $300 jebote, ovo je plus. Ljudi, ovo je najjača stranica.
Ako želite probat Kipan CS, svi ref kod odmah. Brat me vratio u moje pare. To! Naravno, ništa ovo ne bi bilo bez sponzorstva, tako da USPS, Orion, neko smeće ili... 67, a dobro, u minus. Dobio 2 noža ljudi iz kejsa. I opet sam dobio $140. $140 ljudi! Treći nož u današnjem videu, treći nož. Ja ljudi ne vjerujem, ovaj ćemo selat, ovaj već imamo. Ovaj selamo! Otvorit ćemo ljudi još jedan, ovaj ultra. To jest ne, kojim je bio onu sreću dao? Dole ja mislim ovaj. Hyper. Ljudi, otvorit ćemo još ovih 5 Hypera i idemo na Knives kutiju. Ljudi, opet sam u plus $60. Znači, bože. $180 kutiju, najskuplju kutiju na stranici. Znači, ja nisam spreman. Da zovem brata da otvori kutiju. Aj, zvaću ga. Sekund. Ljudi, zvao sam brata da otvori kutiju, znači za noževe. Evo, on će kliknut open. Buraz, ja lomim stolicu ako dobije nešto. Ne, 5, Buraz, jesi ti normalan? Ajde, vidimo. Ja neću gledat, ljudi. Ti jebe. $350! Ljudi! Dođite poljubi, dođi! Ljudi! Imat ću $800, opet $450 skin sam dobio! Ja ne vjerujem. 130 kejsova sam otvorio, znači na svom akauntu. Imamo još $230 plus ako ovo prodam. To je $600 odmah! To je $700 ljudi. I još tu imam znači nekih da vratim do $1000 mogu doći. Znači sve što ne prebacim u kanter, ljudi, ostavljam za live stream. Sutra pravim live stream gdje otvaram $1000 kejsove. Znači $1000 ćemo potrošiti na kejsove. To jest ovisi koliko mi ostane znači od tog CS. Sad imamo $230 i naravno ako hoćete i vi otvarati sa mnom ref kod Kipan CS ili depozitajte svoj novac i idemo da otvaramo još kejsova. Ok ljudi, to je to od ovog videa, nadam se da vam se svidjelo jer meni je, ja sam dobio $500 nož kad mi je brat otvorio, ja sam poludio. Ja još uvijek ne vjerujem, pa naravno ukoliko želite pomoći meni, a naravno i vama, dobijete 70 centi sa mojim ref kodom Kipant CS, znači zadnji put ponavljam. I naravno otvarat ćemo još kejsova u live streamu. U live streamu imat ću oko $1000, znači, ali to je real $1000. Znači, otvaramo kejsove na sljedećem live streamu koji je vjerovatno sutra. Dođite i podržite nas. Like, sub i vidimo se u videu. Ćao!